ti, kad neko treba ti, možeš se osloniti. Jer naći ću način, zato veruj mi, prijatelj sam tebi pravi. Jer ja idem, idem ispod duge, ne treba da zoveš dva put me. I ja žurim, nikad nisam spora, svima da vam sad pomogne. Lesi. Spasavanje Zuli. Da li si mi spremila doručak? Ne, Zoj. Doručak je od mene. Mislila sam da ćeš biti gladna posle noći na klinici. Hvala, mama. Hej, Harvey. Hej, stvarno si provela celu noć ovde? Naravno. Nisam htela da dozvolim da Zuli poslednju noć provede sam. Les i ja smo bile budne celu noć. Da li se sećaš kada ga je Lesi našla? Nismo bili sigurni ni da li je živ. A vidi ga sad. Da li stvarno mora da ide? Mora da leti na jug, uskoro. Sada kada je dovoljno jak da može, treba da krene. Ne može da sačeka još par dana. Ne, mora da napusti dolinu i pronađe planine pre prve oluje. A od sledeće nedelje postaje hladnije. Valjda. Mislili smo da će ti ovo teško pasti. Pogledaj šta mama ima za tebe. Šta je to? To je predajnik. Staviću ga na Zuli i tako ćeš moći da motriš na njega. Stvarno? Pokazala sam Harviju kako se koristi prijemnik. Hteli smo da te iznenadim. Vidiš, on je ova crvena tačka na ekranu. Tačno ćemo znati gde je. Signal ima domet od oko 320 km. I... možemo da odredimo njegovu tačnu lokaciju unutar 90 metara. Sjajno! Ne brini, držat ćemo te na oku. To je to. Spreman je. U redu. Idemo. Ej, Lesi, kako iznenađenje. Ej, imam ideju. Zašto ne bismo otišli u lepu šetnju? Ne, ne treba tako da je pozovem da izađemo. Šta kažeš na šetnju? Da, to je bolje. Hajde, Bife, možeš ti to. Bife, da li si dobro? Lesi, kakvo iznenađenje. Zašto je iznenađenje? Živim ovde. Tako je. Pa, osramotio sam se. Naravno da nije iznenađenje. Pa ovaj, pitao sam se... Lesi! Hajde! Izvini, moram da idem. Dobro, pa nema veze. Zdravo. Vidimo se kasnije. Vidjet će me kasnije. Kasnije! O, Lesi, koliko brzo je kasnije! Upamti, sve dok te budemo pratili, sigurno ćeš biti bezbedan. Obećavam ti. U redu. Sad leti! O ne! Šta se desilo? Ne primam signal. Samo moramo da nađemo neku višu tačku. Ha?
Hajde da odem u šumarsku stanicu. Možemo da iskoristimo vidikovac. Zar to ne služi za hitne situacije? A kako ovo zoveš? Hajde! Čekaj me, Zoji! Tako je. Hej, tata, možemo li... O, izvini, možemo li da se popnemo na toranj? Hvala, tata. Izvini, moja ćerka i njeni prijatelji. Znači, to je ono što satelit pokazuje. Bolje da požurim. Krećemo sa poslom, društvo. Veliki dan je pred nama. Hej! To je to! Našao si ga! Krenuo je ka planini. Kada bude iznad vrha, vidjet ćemo ga. Gde je? Gde je? Eno je! Hej, Zoji! Harvey! Hej, tata! Približava se oluja! Moram da zatvorim planinu i da se čujem sa šumarima na stazama! Biće velika! Očekuje nas ozbiljan sneg! Čak i ovde dole! Budite blizu kuće, važi! Nađimo Zuli. Ako se zatekne tamo gore kad počne oluja, umriće. Ali ne možeš da ideš gore u majici. Treba će nam jakne, hrana. Moramo da kažemo nekome. Moramo da prestanemo da samo pričamo o tome. Hajde! Zoji! Baš lepo što sam te sreo. Divan dan, zar ne? I nije baš. Približava nam se oluja i to hladna oluja. Hladna? Veoma hladna. Onda hajdemo unutra gde je toplo. Bife, da li si dobro? Dobro sam. Moram da pazim na Zoji. Trebalo je da se toplije obuče, barem neki džemper. A šta je sa tobom? Da li ti imaš džemper? Ne, a danas bi mi baš dobro došao. U redu. Ne mrdaj. Odmah se vraćam. Daj meni tragač. Hej, pažljivo s tim. Gde je? Bio je kod tebe. Spustila sam ga. Nisi ga uzeo? Ali mislio sam da si ga ti uzela. Sada moramo da se vratimo nazad. Lesi! Najbolja si. Hvala ti, devojko. Hajde, drugari, požurite. Sneg ovde, ali suviše je rano. Tako je Lesi rekla. Rekla je da deci trebaju džemperi. Kao i da njoj treba jedan. Šta je to džemper? Bife, ako će da bude hladno, treba da ostanemo unutra i jedemo. I dremamo, i jedemo. Nakon svega što je učinila za vas, Pika, Lesi te je spasila od onog sokola. I Lupere, uvek skida poklopac sa parkerove kante za džubre, zar ne? A sinoć su imali lazanje. Bilo je dobro. Svima nam pomaže. Sada je na nas red da pomognemo njoj. Moramo da joj nađemo nešto toplo da obuče. Pa ako dolazi luja, svima će nam trebati džemperi. Onda ćemo svi da nabavimo džempere.
Ima li neko plan? Ah, konačno, stala si. Pomerio se, tamo gore je. Osjećaš kako postaje hladno? Mora da mu je strašno tamo gore. Zoe, čekaj! Možda postoji drugi put. Ispostavilo se da staza vodi pravo ovamo. Baš je hladno. Koga briga što je hladno? Našli smo ga. Eno ga tamo. Ne želimo da ga uplašimo. Kozorog, nosio je predajnik. Mora da su ih označili. Čekaj, da li smo to pratili sve ovo vrijeme? Ne, kad si se igrala sa brojčanikom, promenila si frekvenciju. U redu, to je on. I nalazi se tamo gore. A ako ovdje dole pada kiša? Tamo gore pada snijeg, znam. Skinemo sve sa žice i da obučemo. Sve? Zašto? Oblačenje se ne svodi samo na krađu džempera, u redu? Odeća čini čoveka, ili psa, ili rakuna. Zar ne treba samo nas da ugreje? Pa gde ti osjećaj za modu? Spreman, druže? Usred, sredi se! Izvini. Ne mogu da verujem. Oh, izvini. Znajući Zoe, kladim se da je uzela tragač i otišla za tom pticom. Da, ako počne da pada sneg, siguran sam da će da se vrate nazad. Da li mi pričamo o istoj Zoe? Ozbiljno. Ne brini, ima momke na svim stazama. A ja krećem gore, naći ćemo je, obećavam. Da je neko na drugoj strani. Moramo da pređemo tamo. Dobro, hajde da razmislimo o tome, u redu? Zaboravi, hajde! Zoe, moraš da usporiš. Ne moram, ti moraš da požuriš. Hajde, Lesi, šta nije u redu? Ne vidiš, zar ne? Pomri se, Lesi. Hajde! Da sam otišla tamo, spasio si mi život. Da, izgleda. Harvey, žao mi je. Stvarno si dobar prijatelj. Znam. Ko bi te drugi pratio u snežnu oluju? Hajde sad, da nađemo tu tvoju pticu i idemo kući.
Našli smo ga! Idemo! Da li si siguran da znaš šta radiš? Bez brige! Pravi sam akrobata na užetu! Gledajte ovo! Prestani da se razbićeš! Samo još jedna! Neka mi neko pomogne! Ko je isključio svetla? Blesavi pas! To je to! Ovde! Ali gde? Na drvetu? Tragač ne pokazuje? Ne, suviše smo blizu. Našla je nešto! Ne izgleda baš dobro. Smrzava se. Kako ćemo da se popnemo gore? Ne brini, ne postoji drvo uz koje ne mogu da se popnem. U redu. Ali ovo radimo zajedno, važi? Drugar, sećaš me se? Ne plaši se. U redu je. O, jedničak mali, smrzavaš se. Harvey, kako da siđem? Ne smem da pustim Zuli. Držim te, sećaš se? Skoči. Čekaj. Svaka čast, Lesi. Hvala vam. A sada idemo kući. Ne znam za vas, ali ja se smrzavam. Može li tragač da nas uputi ka kući? Ne radi na taj način. Harvey, šta ćemo da radimo? Nemam predstavu kuda da idemo. Nija, ništa se ne vidi. Izgleda da želi da je pratiš. Razumem, devojko. Vodi nas kući. Svaka čast, ali moramo da se povučemo. Moramo da pokrijemo oblast oko staze na vrhu. Zoe i Harvey su tamo. Verovatno zaglavljeni blizu vrha. Da li je Lesi s njima? Da. A onda imaju šanse. Thank you.
Zoe! Harvey! Zoe! Mislim da smo ih našli. Ili možda treba da kažem, oni su našli nas. Tata! Zoe! Tako mi je drago što te vidim. Zar ti nisam rekao da budeš blizu kuće? Jesi, tata. I stvarno, stvarno izvini. Ali pogledaj. Ne mogu da verujem. Ali ipak, razmisli malo. Da vas je uhvatila ona mećava. I jeste. Jeste? Lesi nas je dovela kući. Hvala, Lesi. U redu. Hajde sada da pomognemo Lesi. Društvo, žao mi je što to moram da kažem, ali mislim da Lesi ne treba naša pomoć. Ne mogu da verujem. Šta mi radimo ovde na polju? Imaju toplu čokoladu. Rešio sam. Sutra ću stvarno da pitam Lesi da izađemo. Lesi je u pravu. Lepo je biti kući. Samo mi i Lesi i Zuli. Dok proleće ne stigne. Lesi nas je sve spasila. Zar ne, devojko? Najbolja si. Za Minimax, produkcija Studio.